Iako smo se sa njom sreli u toaletu jednog prestoničkog restorana, Jovana Nikolić razmišljala je o poslu. Šta više, dobila ideju za novi spot, iako je pre samo mesec dana ekranizovala numeru Srećo, sretan put. Srećo, sretan put, nije uzalud što sam sama. Možda na WC šolji, možda sledeći. Ova smerna Beograđanka, kćerka je slavnog reditelja Bože Nikolića, a sa 6 godina upoznala je i Breda Pita, koju je zvao Majmunče. This is a little monkey. Jovana nam je otkrila i da li bi se uvredila kada bi joj dečko tepao na isti način kao Brad Pitt. Ne, ja nisam nešto uvredljiva uopšte, pa to ste mogli da vidite do sada i sve to smatram krajnje simpatično. Jovana, dakle, ima dečka. A nije teško pogoditi ni o kome je reči, jer se godinama unazad zna da Sreća u ljubavi duguje romansi sa Markom Miškovićem, sinom najbogatijeg Srbina Miroslava Miškovića. Šta ste rekli? Nisam najbolje čula ovo pitanje. Bože, dragi, kako možete da me pitate za druge slavne i poznate ljude kad ja ne mogu o njima da pričam? To je krajnje nekorektno. Šta mogu da mislim o nekome koga znam i poznajem jako dugo? Svi ljudi koji su oko mene i u mom okruženju, stvarno imamo njima samo najbolje reči da kažem. Srećna sam, zaljubljena, zauzeta, nazovite to kako hoćete i lepo mi je. Iako je u vezi sa najbogatijim srpskim naslednikom, Jovani nikada nije bio neophodan sponzor da bi sebi priuštila skupe stvari. Bez tuđe pomoći, jednu želju davno je realizovala. Operisala je nos. Danas ne ličim na sebe, nisam ja. Imala sam želju da ga operišem još od malih nogu. Naravno, moje mi nisu dali. I onda, što je po mene bilo dobro, rekli su mi da imam i usputno otežano disanje i meni je to bilo super da onda mojima kažem, eto vidite, ja moram to da operišem zbog zdravstvenih razloga. Srećo, sretan put, nije uzalud što sam sam.